Ćao svima ljudi, ovdje je Omega Clash, danas ćemo da snimamo ljudi protiv čudovišta sa Zdravko Channel. Kao što vidite, ja sam već napravio deck samo ljudi, nema čudovišta uopšte, nadam se da on nije čudovište, ako jeste onda je ljudsko čudovište, tako nešto. Ajde prvo da otvorimo ovaj play chest, ništa neće dobijamo, on će da uzme čudovišta, Zdravko. Nadam se da će prihvati i jeste, evo ga. Da vidimo ko će pobediti. Ostavite like i subscribe, to je mnogo znači, vama je to samo 2-3 sekunde. Opa, ajmo da postavimo armiju Wizarda. I ajmo Hog. Tako je. Opa, dobro, odigra ovo. Ja ću postaviti Ice Wizarda za tu minion hordu. Super. Stvari nije super. Mnogo damage ti realizirao sad na moj tower, zato što nisam imao Executioner u ruke. Ali nema veze, mi ćemo sada napravimo combo Executioner Giant. To je bar dobro dok ne izađe Balance Change i dok ne nerfuju. I da, onaj Executioner Stun, sad vidite ako postavi nešto, evo gledajte. Kada udari trupu i onda malo zakoči i onda se, evo gledajte, op. To što malo stanuje, kao povrat se naziv, to je bug. Objavio Supercell da je to bug. Nije, to će da valjda unište kada bude novi update. Mislim da je to Mart ili ne znam, ne sigurno. Mi ćemo ovdje sada ga uništimo. Nemoj da crkneš, ne, dobro, sam jedan minion, to ništa neće znači, još, opa. Dobro, odigrao on tu sad, moj će Lambar reći da crkne, umreće. Ja ću postavim Ice Wizarda, Water Wizarda, samo za da targetuje drugu trupu, evo tako. Opa, šta će sad postaviti? Postavit će, sad će postavi Baby Dragona. Ne, lele. Nema čime da se odbrani sad, nema čime. Ima minion, ali to mu ništa neće znači. Idemo Lambar, ovo je nezaustavljiv. Ne znam kako to kažem, izvinite. I to je bilo to 3-0. Opa. Imam mnogo jače karte od njega zato što su ljudi ovi čudovišta, nemaju pojma ništa. Hajde da mu javimo da ja sad uzimam čudovišta, a on ljude. Čudovišta. Znači ljude. Ajmo da napravimo deck. Ice Spirit je čudovište. Čudovište. Može Ice Golem. Šta još može uz njega? Guards. Da uzem ovako malo, da uzem Graveyard, tu spavne čudovište Skeletone. Šta još čudovište je bio čekao neko čudovište, evo. Ne, ajde opet ovako. Sad ja čudovišta. A ti ljude snimam. Samo da znam. Mega minion. Šta još možemo da uzmem? Znam da ću uzeti Executionera. Peka je čudovište. Golem, malo već imam. To, Giant Skeleton. Sparky. Ne, Sparky je mašina. Nećemo da uzmemo to. Šta još možemo? Hajde da kažemo da je to. Nećemo mini hoditi zbog Executionera. Mini Peka čudovište. Ne, to je mašina. I Peka je mašina. Stvari ne. Peku ne znam šta je. To imaju Clash of Clans. Koliko breva može. Hajde.
ko će sad pobediti? Mislim da će on zato što ima veće i jače karte. Ne veće nego jače karte od čudovišta. Kao što si vidjeli malo prvo, pobedio sam ga. On je nažalost uzeo sve karte koje counteruju, counter executioner. Hajde započnemo. Oh, Peka mi u prvoj ruci. Gdje ću da je postavimo? Ajde postavimo ovdje iza. Dobro. Tu. Butterfly. Daj da ga okružimo sa guards. Taj jedan guard će da skine njega. Dobro. Goblin Barrel. To. Ne. Dobro. Kako je uništio Peka tog Electro Wizarda. Mi smo za sad uništili, uzeli više damage od njega. Ima i Lumberjacka, to znam. Opala. Samo se namestim ja lepo. Izvinite. Opa. Peka. Evo, to sam pričao u prošlom klipu. Da je sad jedna sekunde, Peka bi sad već uništio. Da postavim ja Ice Golema. On će vjerojatno Executionera, znao sam. Goblin Barrel, nema čime da se odbrani. Tako je. Sad Executioner, opa, Valkyrie, dobro odigrao sad. Jao, zašto nije zavredio Executionera? I Peka će sada srušiti tower. Boom. Idemo Giant Skeletona ovdje. Vjerojatno će postaviti Wizard ili tako nešto. Lumberjack, znao sam, rekao sam vam da ima Lumberjacka. Namjerno je taj kombo uzeo. Da pokušam se odbranim, nema odbrane od ovoga. Nice Spirit. Ne, gdje sam bacio Goblin Barrel ovdje pozadi? Nema veze, ajmo Graveyard. Ne, Guards. Nema veze, ta bomba će da uništi sve tu. A, gledajte Mega Miniona šta radi tamo. Lele. I goblini sad. Znam će postaviti... Opa, Peka. Oh. Tu. Idemo Giant Skeleton. Lele, kakav push. Samo da imamo da se odbranimo mi. Taj Ice Spirit zaledio sve to. Nećemo uspjeti. Nećemo uspjeti, dobar game, good game. Da sad ima malo više vremena, taj Hog Rider nam je ništa cool, imali bismo više vremena, možda bismo i uzeli 3 kule, nisam siguran. Puno hvala Zdravku što je sad snimao ovaj klip sa mnom, što je sređivao i hteo da učestvuje, da oduzme svoje dragocjeno vreme, nekih 8-7 minuta na ovaj video. Hvala što ste gledali, stavite like, share i subscribe i za još ovakvih videa. Pozdrav!